Okolina Kraljeva je generalno poznata po proizvodnji sira i kajmaka, pa su poslednjih godina nikle i mini mlekare u kojima preduzimljivi ljudi pokušavaju da proizvedu veće količine ove robe i zadovolje zahteve tržišta. Jedna od njih je mini mleka u mestu Sirča, nastala na tradiciji porodice Velisavljević. Naše domaćinstvo se preko 40 godina bavilo proizvodnjom sira i kajmaka. To su radili u okviru domaćinstva. Znači, sve krva je bila poznata po pravljenju pravog kraljevačkog sira i kajmaka. 90. godina su bili dobavljači hotela na Kopaoniku Genex, Atlas, Dubrovnik i hotela na Goču Stankom Tours, Dobre vode. Posle kraćeg izleta u inostranstvo, Velisavljevići se vraćaju u Sirču i tu započinju ozbiljnu preduzetničku priču. Od 2015. godine, 27. oktobra, krenuli smo u proizvodnju sira i kajmaka. Znači, želili smo da zadržimo tradiciju pravljenja pravog kraljevačkog kajmaka, to naglašavam pravog, zato što pravimo kajmak bez pavlake, bez dodatka bilo kakvih dodatnih supstanci. Znači, kajmak je ono što se skupi masnoća u toku procesa proizvodnje na površini. Želili smo da oponašamo što više prirodan proces dobivanja kajmaka, tako da smo u komori za kajmak napravili kadice sa duplim dnom. Pre istakanja pasterizovanog mleka, znači kadice se zagrevaju, potom se mleko istače u njih, posle određenog vremenskog intervala se uključuje ledena voda koja hladi mleko sa donje strane i uključuju se kompresori gde se jednostavno mleko hladi sa gornje strane i time se sprečava razvoj mikroorganizama. Tako da je kajmak pravi, kvalitetan i dobar. Mi smo prisustvovali samoj završnici kada se kajmak skidao i pakovao, a preostalo mleko odlazilo dalje u proces pravljenja sira. Baš smo hteli da sačuvamo, ja kažem, tu tradiciju. Kada su nekad žene slivale kajmak, one su prvo kupile gore opkroje nožem koru i zatim istoče mleko i ono što padne na dno posude sa sve mlečike, to je taj pravi kajmak. Mleko koje ostane posle skidanja kajmaka ide u duplikatore i tu se radi niska pasterizacija, zatim pociravanje i pravi se polumasni, meki kraljevački sir. A kada je u pitanju ovako nešto autentično, naši domaćini su insistirali i da se proba. I morao sam, iako je bilo 7 ujutru, vreme doručka istina, ali možda malo rano za samo kajmak. Kajmak i sir su jedina dva proizvoda mini mleka i tome su maksimalno posvećeni. Planovi su da se kapaciteti povećaju kada stignu sredstva od investicionog kredita Fonda za razvoj. Preradit će više mleka i zaposliti još ljudi. Sa sadašnjom proizvodnjom i tržište je relativno ograničeno. Ima nas u Beogradu, dajemo Mercatoru S, pojedinim restoranima. Dalje ima nas u Kraljevu, u mlečnim prodavnicama, na jugu u Nišu, Kruševcu, velike veletrgovine, to je to. Kraljevačko blago se pakuje u ove plastične kovčežiće koji nalikuju onim pravim. Uskoro će se, pored sira i kajmaka, kada krenu sa većim kapacitetom prerade, u mini mleku proizvoditi i neki drugi mlečni proizvodi, čime će ponuda iz Sirče biti znatno obogaćena.